Cena ćilima, bilo kog ćilima na svetu, zavisi pre svega od složenosti šare koja je u ćilimu. Ako je šara složena, normalno je da je potrebno dugo vremena da se ona uradi, i ako je šara jednostavnija, naravno da se brže radi. Takođe, cena zavisi od gustine šara u jednom prostoru. Sada, recimo, onaj u neznanju, neko u neznanju, pa pita koliko košta ovaj ćilim sa ovom dimenzijom, sa ovoliko puno šara, i postoje ćilim recimo sa ovom dimenzijom samo sa jednom šarom na sredini. Što je mnogo jednostavnije. Jednostavnije, tu je prazan prostor koji sve to doprinosi da se to brže radi. Razumem. Znači, od gustine šara u jednom ćilimu. Znači, složenost šara, gustina šara i naravno debljina, odnosno mora da bude tanak, jer znamo da ćilim ima dva lica, ćilim nema... Evo recimo ta, koliko košta to? Ovo je jako složena, ovde ovo je da, vidiš bomba, da, znači da. Ovo je šara bomba koja je jedinstvena, koja je izuzetna, koja je po legendi namenjena muškarcima. Moja majka je to tkala, mi smo imali takav ćilim. Tkalje su obično volele, i moja majka je jako volela ovu šaru, i legenda kaže da žene koje ovu šaru vole i koje radi, koje žive u prostoru sa ovom šarom, da ova šara njima daje mnogo snage, daje mnogo energije, da je žena sposobna da prati muškarca i da prati možda pet posla odjednom da radi. Tako, vi mnogo znate, ovu, mnogo znate, i onda priča je duga, ja ću vas zamoliti da, dakle, koliko... Ovo je složenije, znači, ova bomba je složenije šara, evo samo da završim priču. Pogledajte, sada, rekli smo da svaka šara ima svoju dimenziju. Kada vi krećete od ozdo početno, ova šara ima ovde svoju dimenziju, pa ima vrlo malo prazan prostor. Da, pa opet počinje nova šara, pa se to pomali i sve tako do kraja. Da. Šta se događa? U ovoj šari, pa vi imate već početak jedne druge šare, pa kad to završite, imate opet početak. Treću, vi imate šaru u šari, i sad šara se širi, onda se spušta, ali vi ovde nemate praktično prazan prostor, već imate novu šaru koja kreće, novu šaru. Znači, nemate jednu šaru, nego puno. I različite boje, onda menjaju se konci. To je, Galja mora da bude sposobna žena, ne samo da ima genetske sposobnosti, mora da bude organizovana, mora da ima osjećaj za prostor. Niste mi rekli koliko po metru... Samo da uporedimo. Znači, ovo, i sada evo imamo ovu šaru koja je jako lepa, koja je isto zahtevna u zavisnosti od gustine. Šta to beše gugutka? Ovo je gugutka na... Gugutke na direci. Na direci, a ne samo to. Da. Mi sad u ovom modernom vremenu, savremen čovek ne želi samo jednu šaru u jednom ćilimu. On želi više šara, želi svoj ćilim, svoju priču, i želi zaštitu. Ne samo zaštitu za životni prostor od negativne energije, nego želi uspeh u poslu, želi da dobro radi, želi da se uda, oženi, želi napredak. I sad pogledajte, mi ovde imamo, recimo, po legendi imamo jednu žensku gugutku, imamo jednu mušku sa plavim ovim očima. Imate bombe? Nisu bombe, su bile. Ne, ovo. Ovo je kube. Ovo je označava posao, poseban posao i napredak. Ovo je element koji označava napredak u poslu, a pogledajte već iznad, imate i vraško koleno. Imate šaru sa trećim okom. Ovo treće oko je iz perioda kamenog doba, iz perioda neolita. Ovo je simbol kada su Srbi imali boga sunca. Čilim je istorija. Istorija, znači 10.000 godina je stara. Sad ovdje imamo, pa se element vraća i na kraju. Ovo je zapravo život u jednom stubu. Zapravo donošenje odluke da... Koji je skuplji od ova dva? Ove bombe su teže za izradu, jer je gustina šara, evo pogledajte, gustina šara je veća. Mi rekli cena. Početna cena je, kako smo mi izračunali, od 400 evra prema gore. 400 evra je nešto što je minimalno na rubu opstanka. Za ovu dimenziju. Evo ovako, jedan metar kvadratni može da se uradi za mesec i po dana. On košta 400 evra. Kad odbijete materijal i kad odbijete da tkalja nije jedina koja je u ovom poslu, tkalja tka ćilim. Ali da bi ona tkala, ona mora da ima
ženu koja ajmo da vidimo ovaj. Pomaže se. Da. Ne, nećemo taj nešto. Evo, drugo. Može ovaj? Možemo taj. Pa nismo se, može to, nismo se baš nešto pripremili da bismo... Ne, to su šta, samo da kažem. E, ovo je jedna šarica koja označava žabu, da tako kažem, aha. I radi se o promeni staleža. Znači, to je šara koja utiče na promenu staleža, da vi napredujete tokom života i da, zna se, kad promenite stalež, na gore ne da padate. Treba da postignete uspeh, da imate i više para i svega. Znači, ovo je... E sad, ajmo da... Imamo jednu, da smo već ovde, evo ona je iza mene. Da? Ovo je jako, jako zanimljiva šara. To su, označava vreme, zapravo kostenica se zove... Ali ja tu šaru ne znam, to je novo. Ovo je jedan uzor koji smo iz našeg muzeja uzeli, zato što puno ljudi nam traže i ona se jako, u ovo moderno vreme se uklapa, dođe nekako moderna, a zapravo jako stara, ona se nalazi u elaboratu i nalazi se na najstarijim našim ćilimima. Složena je za rad. Ona je jako složena, vidite, iz jedne šare se ulazi u drugu, složena je i ona se jako malo i koristi, a ljudi ne znaju, inače jako dobra šara i ovu šaru je najviše volela ambasadorka Australije, Julia Finney, ona je samo ćilima i najviše ćilima s ovom šarom da bi čila. E, aj mene interesuje koliko može da se živi od prodaje ćilima. Od ćilima nikad nije moglo, od tupice da kažem. Od tupice, od tako tupice je. Da. Nikad nije moglo da se živi, ni pre 100 godina, ni pre 50, ali može da se doprinese da se laganije živi, da porodica komotnije živi. E, znači, da bi moglo se živi, znači, da mora postoji sirovina, mora postoji radna snaga i mora postoji tržište. Vi sirovinu za sad imate u meri koju imate, da, radna tržište snaga... postoji, a da. Radna snaga ne postoji. Ne postoji, postoji. Tržište... A, tržište postoji. Postoji, ali ne možete da odgovorite. Tržište u ovom momentu postoji veće nego što mi možemo ovde da odgovorimo. Šta se traži najviše? Veliki, radite ćilime većih dimenzija, kao što je moja majka radila? Mi sad u ovom momentu radimo ćilim većih dimenzija, ali je potrebno... 303, 304, ne znam kakve dimenzije. To nije moguće. Znači, ćilim koji je dugačak 4 metra... Ćilim koji stavljamo... radi vani, on se radi napolju. Znači, mi možemo da radimo ćilim koji je 1,5 puta 2 ili koji je eventualno 2 metra širina sa 3 metra dužina. Dimenzija ćilima zavisi od prostorije u kojoj se radi. A nekada su bili plafoni visoki i tu je moguće ćilim da se uradi 4 metara dužine zato što je plafon bio 3 metra visine. Da. Sada... Ja sećam tako je bilo, da. Tako je. I razboji su bili... Tako je. E sad to nije moguće zato što je plafon niži i mi bi morali ćilima vani da radimo. To već nije moguće u ovo vreme. Ko su vaši kupci? Naši kupci su mladi ljudi, savremen, jedan čovek, uspešan čovek. Jer dolaze sa strane, imate pozive, mailove, na koji način funkcioniše to? Imamo i pozive i najviše je to od ruku na ruku ili od usta na usta. I ako čovek, mlad čovek, uspešan, naruči recimo... Najviše nam dolaze iz... Jedan nešto sa tri. Lupom. Najviše nam dolaze ljudi iz Beograda, mladi, kojima uopšte nije problem da pređu 300 km, oni sednu, prosto dođu u Piru da se provedu na neki ručak, dođu kod nas. Vide šare i kažu, hoću ovo. Vide šare, mi se pre toga dogovaramo mailom, znači dogovaramo se, čujemo se i telefonom, ljudi se edukuju. Ono što oni žele priču. Ne žele samo šaru kao dekorativno. Da. To njih ne interesuje, oni to mogu da kupe mnogo jeftinje od... Mi smo im tu priču ispričali. Oni i koliko on čeka vremena. Žele legendu, žele tradiciju, žele priču, žele prosto žele ćilim kao lek. Pirotski ćilim je slikovno pismo. U svakom pirotskom ćilimu imate zapis za napredak, za otvaranje energije. To je ona seta s početka našeg razgovora. Tako je. Da. I mlad savremen i uspešan čovek naručuje pirotski ćilim i on želi priču za sebe. Prvo za sebe, kupuje ćilim sebi za svoju porodicu i traži u skladu sa legendom. Uopšte ne traži... dajte, uradite mi to, tako i tako. Da. Pirotski ćilim je energija. Tako želi je. Tu energiju. Iako je mladi savremen,
I to je nešto što me raduje. Znači, mladi ljudi vole svoju tradiciju i te kako vole tradiciju i žele čitati.